Dakle, vaš otac je takođe bio bokser, profesionalni prvak i Balkana, da, i on je, to je, cela ova priča se odjeknula internetom tako što se čulo da otac bokser se odrekao oba sina zato što se otišao u kriminal, to je u boks, i da je tražio da nastavite, ti si student medicine, samo da nastavim, violinista, bivši prvak sveta, dakle, ima puno superlativa, ali jel to potkrepljuješ sve, jel zaista? Ti si evropski prvak. Ja sam prvak Evrope, u kickboksu. Braća. Otac bokser. I bokser, otac kaže... Ja sam kickbokser, ja sam prvak svijeta Evrope, višestruki u kickboksu. Najbolji kickbokser do 22 godine. Vi ste verovatno glavom. Ja danas treba da sprovedem ovaj postupak da ovde da me intervjuišete. Ja vam kažem šta je činiti. A kako se zovete? Da uzimate strana, nećete ne kažete ko ste, šta ste. Pa postoje spisi u predmetu, ja sam ovde službeno, nisam ja privatno. Rešenje je povučen početkom novembra. Nisam ja privatno, neću sa vama na tu temu razgovarati na taj način, nego vas pitan kako se zove, da li hoćete da mirnim putem dozvolite da se to sprovodi ili ne dozvoljavate? Mi se mirnim putem solidarišemo, ali ne dozvoljamo da bacite ljudi na ulicu. Šta snimaš ti koji kod? Šta snimaš? Šta ne snimaš? Šta ima da snimaš? Šta ima? Pa ima da snima izbacivanje stana. To ima. Dobro što mi ti ja isti. Ajde. Ajde. Kako to pitan? Šta snima to koji?